Gospođice! Gospođice, komanda mesta na kojoj strani? Na našoj nije. Šta kažete? Razbežali se. A ovi koji su pod oružjem? To su civili koji se nisu razbežali. Aha, hvala. Tražili ste me, kapetane. Koliko vas ima? 120, 150. Neki još pristižu. Dosta je. Ja ću sa vama. A već sam pomislio da u ovom ratu neću ni granate opaliti. Baterije na levu krug. Razumem, gospodine kapetane. Boro! Ovde su bombe. Većina ne ume da rukuje. Samo ti podeli, ne brini za rukovanje. Slavko, oči moje, podeli bombe. Daj prvo peru. Daj mi jednu mauzerku, kalibar što volove tuče. Eto tako. Dobro je. Profesorko, 10 komada. Beli, za ovo bi trebalo sklepati jednu pesmicu. Ora, kakvu pesmicu? Ajde, požuri. Ajde, krenite. Majster Ilija, šta je ovo? Ko je ovo odobrio? Jer zna gospodin direktor za ovo. Gospodin direktor? Ako ne zna, saznaće. Provjeri elemente. Razumem, gospodine kapetane. Na svoje mesta! Gospodine kapetane, ja sam artiljerac. Komandir nam je naredio da se predamo. Ja sam pobegao. Javi se poručniku. Razumem. Pojačajte barikade. Ilija, Plaker, zauzmite položaje. Vi na svoja mesta. Evo pera pekara. Znači, ugasio si. Mislim, furunu. Ostaćemo bez burek. Dobit ćeš ti vruć burek od Hitlera. Pazi da ti ne presedne. Zdravo, Schneideri! Vidi se da država propada. Obuko mu Šterin kaput. Daj municiju. Ma gde nađo ste barikade, baš pored moje pekare? Boro, vidite li onu okuku tamo na drumu? Da. Pokušajte da i tamo zadržite. Mi smo utvrdili odstojanje, pa ćemo raspaliti. Dobro. Šta vi radite ovde, gospođice? Nije ovo za žene, bit će opasno. Gledaj ti Nemce, kapetane, a o ženama ćemo razgovarati kasnije. Ovo sam poslednji put radio kod Madrida. I Stevo je bio mitraljezac. Tvoj brat je bio najbolji mitraljezac u Španiji. Hoćeš li umeti? Ej, žuti, idi dočekaj Đoke i donesi još dva klakera.